Ako imaš insulinsku rezistenciju, a nisi sigurna da li imaš hormonski disbalans, hoću da znaš da ti zapravo već imaš hormonski disbalans. Zdravo ekipo, dobrodošli u novu epizodu podcasta. Za vas koji ste prvi put sa mnom, zovem se Bojana. Također imam dijagnozu insulinske rezistencije i sa vama delim svoje iskustvo o tome kako da prevazićete sve ove probleme. Ovaj video negde planiram da bude kratak, ali negde želim da se dotaknem cele ove priče, jer neretko žene koje imaju dijagnozu insulinske rezistencije uglavnom pate i od drugih hormonskih poremećaja, kao što su u stvari hormonski disbalans, neredovni menstrualni ciklusi i sindrom policističnih jajnika. Ono što je poznato jeste da prevelika količina insulina zapravo vremenom kod žena stvara veću proizvodnju testosterona u jajnicima. Testosteron je muški hormon, što kasnije rezultira zapravo stvaranjem tih abdominalnih cistica, odnosno sindroma policističnih jajnika. Sad se razumemo, ja nisam doktor, znači, ali sam izuzetno se informisala o celoj ovoj priči, jer mene je zanimalo šta je to što se dogodilo i zbog čega sam imala toliko dobre rezultate kada sam promenila ishranu, da sam došla u situaciju da se raspravljam sa doktorom da li zaista bolujem od sindroma policističnih jajnika ili ne. Ono što hoću negde svima da skrenem pažnju jeste da ako znate da imate, na primjer, policistične jajnike, da ste gojazne, sklonije onako gojenju, posebno u tom predelu stomaka, da negde vrlo verovatno imate problemi sa insulinskom rezistencijom. Ovo je nešto što je bilo karakteristično za celu moju mladost, gde sam ja uvek i na svakom pregledu imala konstatovanu policistične jajnike. I kao patate, to je normalno, svaka druga to žena ima. I naravno, imala sam problem sa gojaznošću, jako brzo sam se gojila, izuzetno sam morala da vodim računa o tome šta jedem da bih negde postigla željenu figuru, ali kažem, uvek bih imala to neko salce u predelu stomaka. Znači, ako je ovo nešto što je karakteristično i za vas, a niko vam do sada nije rekao da imate insulinsku rezistenciju, možda bi negde trebalo da tražite, da uradite jedno takvo testiranje, da proverite. Dakle, ono što zapravo insulinska rezistencija predstavlja, predstavlja ogromnu količinu slobodnog insulina u krvi. Insulin je hormon i naravno kad imate nekog hormona previše, normalno je da dolazi do neravnoteže kod ostalih hormona. Zbog toga često žene imaju i izostanak menstrualnog ciklusa ili neredovne menstrualne cikluse, odnosno, kao što sam već rekla, vremenom razvijaju sindrom policističnih jajnika, što kasnije može da dovede do toga da imate poteškoće da na prirodan način ostanete trudne, gde će vam verovatno biti onda potreban neki vid potpomognute oplodnje. Sada, na primjer, sa moje tačke gledišta, da sam ove informacije koje sada delim sa vama imala mnogo ranije i da imam to saznanje kako ishranom zapravo mogu da stavim insulinsku pod kontrolom i šta onda sve to povlači za sobom, odnosno koje još benefite donosi, sigurno bih sebi dala vremena da dođem do te situacije, da sredim svoje policistične jajnike i da dam sebi vremena da pokušam da na prirodan način ostvarim trudnoću, jer verujem da bih je i ostvarila. Ovako sada, s obzirom da je već moje vreme prošlo i da sam ja iskoristila svoju priliku koju sam imala i dobila decu, naravno pomoću vantelesne oplodnje, ja sam danas zdravija nego što sam zapravo bila mnogo mlađa, znači sa 30 godina, kada sam zapravo tek otkrila da imam insulinsku rezistenciju. I došla sam u situaciju da na pregledu sa doktorom raspravljam o tome da li ja stvarno imam sindrom policističnih jajnika ili ne, što je bilo onako vrlo smešno i simpatično, gde je doktor baš onako pokušavao da mi objasni šta to zapravo znači i kako to u stvari treba da izgleda, jer ona klinička slika nije uopšte izgledala tako kako sam ja njemu govorila. I sad ja negde imam u stvari u nekoj svojoj arhivi objava na Instagramu, baš gde sam objavljivala rezultat sa klinike na kojoj sam radila
vantelesnu oplodnju, gde je zapravo kao moja anamneza između ostalog bilo napisano, znači da imam insulinsku rezistenciju, da imam sindrom policističnih jajnika i još tamo sve šta je pisalo. Tako da nisam u tom momentu imala priliku, ali sam eto čoveku uspela da objasnim šta se tu dogodilo i zbog čega u stvari ja sada imam tako dobru sliku svojih jajnika. I negde mi je bilo bitno da ovo prenesem vama, da eto, ako imate, kažem vam, policistične jajnike, sklone ste gojenju, jako lako nabacite kilažu i imate taj pojas u predelu stomaka, da razmislite o tome da možda potražite i da radite test na insulinsku rezistenciju, da bi eventualno negde razumela šta se to tačno događa i da vam se zaokruži ta cela slika kao što se meni zaokružila tek onda kada sam dobila tu dijagnozu. I da ako se borite, odnosno prolazite kroz to da želite da ostanete u drugom stanju, da date sebi vremena da to uradite. Znači, opet da kažem, da podvučem jednu crtu, neplodnost je kod svake žene drugačija i razlog toga zbog čega žena ima taj problem može da bude 1001, ali ako su to insulinska rezistencija i sindrom policističnih jajnika, prosto uradite nešto da dovedete vaše telo u hormonski balans, tako što ćete staviti insulinsku pod kontrolu i sačekajte neko vreme pa ćete vidite šta će se dogoditi. Nemojte da žurite, jer prosto taj proces nije jednostavan, prolazak kroz bilo kakav postupak potpomognute oplodnje je jako psihički i fizički naporan, a da ne kažem i koliko je finansijski skup. Tako da možda ne morate da lišavate sebe uživanja dok stvarate jedno malo ljudsko biće iz ljubavi, već, eto kažem vam, dajte sebi vremena, možda se i dogodi zaista čudo, uslovno rečeno, nije to nikakvo čudo, to je zaista samo čista matematika na delu. Stavite insulinsku pod kontrolu i ajde vidimo šta će se dogoditi. A dogodit će se to da ćete živjeti jedno potpuno drugačije iskustvo nego koje imate danas. Toliko u ovom kratkom videu, nisam htjela da vas uskratim za priču o hormonskom disbalansu. Uskoro pripremam i webinar na temu hormonskog disbalansa, znači upravo insulinska rezistencija i hormonski disbalans. Pratite, možete se prijaviti na moj newsletter da bi ispratile kada će biti otvorena prijava. Tako da ne propustite, u svakom slučaju bit će sigurno neka prilika kada ću najaviti i u videu. Pa eto, možda da naučimo zajedno nešto više o svemu tome. Hvala vam puno, pišite mi vaša pitanja u komentarima ispod, tu sam za vas. Ljubim vas i ćao!